Evo još jedne lutajuće kamere, pratimo danas muški baraž. A evo i navijača Miloša Brkića. A gde Miloš, gde Miloš? Gde on, gde on? Nije mogao da dođe. Kako nije? A što, šta radi? Raznosi mlijeko. Kako bre, mlijeko počinje baraž? Da, ali čekaj bre, evo ga Gaša, Johnny, Goran, svi su tu, hajde bre, zovi ga Brko. Hajde, evo i lutajuća kamera vas čeka tu. Stigo je Miloš Brkić sa svojim navijačima ipak na vreme. E, a stigo je i Goran Čomor. Dobro večer. Dobro večer. Dobro večer. E, čekaj da provamo mikrofon. Jedan, Gorane, kaže nešto. Bata, samo gurni mikrofon i sad da ja mlatim, jel da? E, što da mlatiš be, samo probamo mikrofon. Nemoj molim te, nego što si se tako ugojio nešto? Sad pitajte što želite, kolega. Ej, Miloše, jel se ti žališ na nešto? No, što se žalim, nikako je stanje u državi, ja se žalim. Ja sam dobro. E, super što si dobro, nego čekamo te ceo dan, gde si do sad? Jesi se uspavao? Kako, pa normalno. E, daj da pustimo Miloša, neko odmareš malo. Da, vidi Gorana što je namazan lik. A... Pa evo, ja se mažem, to jest mažu me. Mažu, mažu te, za baraž spremaju te. A znate šta, umoran sam, nervozan sam, teško njima. Evo i seke, jao, što je ona stroga. Jao. Gotovi su, gotovi su. Neće, pa zar ja delim kao stroga osoba? Pa ne znam, ovaj, šta da ne znam šta da kažem. Kako, mislim, a? Šta sad? Bez teksta. Pa da, mislim, pa jeste jesmo, ovaj, kako da ti kažem i tako. U svakom slučaju, ja ću njima poželjeti sreće, to su divni mladi ljudi. A trema se leči na tri načina. Prvi način, okrenuti se 48 i po puta na stolici u krug. Drugi način, zapevati pesmu. I treći način, zasvirati. I trema nestaje, ko rukom odnešena. Ako imate dodatnih pitanja, obratite se svom lekaru ili farmaceutu. I naravno Saletu Popoviću. Ja bi pre Seki Aleksić. Rastao sam pored Dunava, a moj je život igra bez granice. Ajmo momci, ajmo, raspametite ajmo, žiri, evo, evo Seka ajmo, je zadovoljna. Transu, evo su momci na bini. Ne štedite dlanove. Idemo, glasamo, glasamo. E, Sala, jesi čuo ove, sva petorica su strava, e, raspametili su me, kog su dobri, e. E, kako ne mogu sva petorica da prođu dalje, joj. Ama ne može, Žiko, bre, e, pravila su pravila. Jesu dobri, ali odlučit će publika ipak večeras. A ništa kažu glasove, a 26 puta 8, 256 koren iz OB, aha, to. Ajde, idemo. Dalje ide, dalje ide, 2, 4, 5, 1, ispoj, Nemanja! Ja, Nemanja, vidimo se u septembru. Nije kraj. Pa ne mogu da pričam, ljudi. Pa zato. Radi. Pa za sad je dobro, vidjet ćemo. A šta ćemo, šta je to? Vidimo se sljedeće godine. Prva runda gotova. Idemo u drugu rundu! Nervozne su majke komšinice! Šurnja je svastike, jetrve i zaove! Ispada ko! I Gaša! Ćao Gašo! Šta je tu je, rekao sam, idemo dalje, nastavljamo da pevamo i živimo. Da, pevamo, da, živimo! O, nervozne su i navijačice, na ivici suza! Da vidimo ko ispo! Ispo je Miloš Brkić! Nema veze, stvarno nisam razočaran, tu je sljedeća godina pa ćemo vidjeti šta god da bude, ja sam zadovoljan. Šteta, taman se razbudio Miloš, ali vidimo se u septembru, a da vidimo da i vidimo, ko je vidimo. Prošlo. Goran ili Johnny? Go, Nikola! Bravo, Johnny! Nema odustajanja kod mene, ja ovo ne smatram uopće da sam pao, nego jednostavno ovo je mali neki možda stop. Ali idemo dalje, tu kod mene nema, ja ustajem i uvijek ću da ustajem i to je to. Tako je, treba ustati, a ne ko Miloš Brkić, da spava cijela. Da, ustaj. Nego znamo šta je Johnny danas dobio, a da vidimo šta je izgubio. Da. Izgubio sam večeru, to je broj jedan. Presrećen sam, prezadovoljan. Dobili smo i večeru, ali smo srećni. Bravo Nikola, svaka čast. A mi jedva čekamo ženski baraž.